Hello ljudi! Danas, kao što vidite po naslovu, vam snimam video sa Vesnom. Hello ljudi! Ja se sjećam kad smo snimali Welcome Top Stari, kada ti je Đole rekao koji je ton, baš to ljudi! Šta ti znači, sam primetio kako ti to izgovaraš drugačije. I kako tako, a nekako me i tušlo naviku kako snijem ono 6 godina i uvijek kažem hello ljudi i onda se tako to jednostavno čuje. Mislim da svako od nas, prosto pronađe neki svoj, da kažem, način kako ćete se obratiti svoj upravo. Snijemo vam video oblačenje iz Vesninog ormara, znate da imam taj serijal već dugo na kanalu i onda konačno da ga pokrenemo opet i da ti budeš prvi gost u novoj sezoni, kao je tako da zovemo. A ti si bila zanimljiva zato što, mislim, kako se baviš pevanjem i sad ti na TikToku toliko i sve, imaš sigurno te outfite koji su onako zanimljivi. Mislim, koliko ceniš me, si sigurna? Po TikToku šta sam videla, ima svega. Ima svega, da, šarenoliko je. I sad sam počela bukvalno pazarim garderobu koja je samo za TikTok, uopšte nema više za život. Mene niko ne razume kad ja kažem kupujem za TikTok, ali to nije garderoba koju nosim napolje, nego samo za TikTok. Pogotovo što sam stidljiva kada sam ovako u dnevnim varijantama kad idem do škole i nazad, poprilično sam onako zatvorena i nevala, znači evo, ovo je sasvim korektno košit. Pa dobro, ali to je lepa outfit opet, mislim. Pocepana gore! To je ta mama! Tako da ljudi, ostanite samo do kraja ovog videa, birat ćemo danas 3 outfita. Smislili smo da jedan outfit bude ono, tu do prodavnice kad vam izađeš ili eto do škole. U pižami idem na prodavnice. Dobro, ja ću smisliti nešto drugo, pa mi ti reći da mi tako stvarno otišla. Dobro, dobro. Drugi outfit će nam biti neki onako elegantan ili neki jednostavno onako dobar outfit koji bi obukla za neki izlazak, neki provodnje i tako nešto. Okej. I treći outfit za TikTok. Možda nam je uvod dugačak, ali hoću da kažem samo da ova nova generacija, mlađa je generacija TikTokera i influencera i YouTubera, kako god, whatever, svi ste ono kao zajedno, da ste mnogo lepo vaspitani, da ste pre svega ljudi, da imate puno ljubavi i podrške jedni prema drugima i da ste baš onako držite se, ne date na sebe. Dobro, mislim da se ne drže svi zajedno. Dobro, postoje neki klanovi, ali u suštini ste svi lepo vaspitani, obrazovani ste i sve vreme radite na svom obrazovanju, ne posustajete i ne opuštate se nijednog momenta. Da li zato što imate svakodnevno kontakt sa publikom i onda nemate vi previše opuštanja? Nema opuštanja. E, upravo činim se da to, i onda kada neko od mojih starijih kolega kaže, pa znaš, ovi mladi, oni su bahati, empatija, bla bla bla, društva nisu, a ja se ne slažem sa tim. Mislim da se, barem sam na svojoj koži osjetila veliku podršku, veliko poštovanje, jedno drugarstvo i jedno fazonu, uvek ćemo biti tu za tebe. Kada sam najavljivala online koncert, apsolutno, ljudi koje poznajem, koje ne poznajem, svi ste šerovali to. Da, da, da. Niko nije razmišljao ljubomorno ili nešto, nego svi ste šerovali. Ma nema toga, mislim da stvarno ne treba da ima toga, baš zbog toga ukoliko ja te pomognem, ja ću se osjećati bolje, tvoj nastup će proći bolje, sutra ću ja možda nešto tako raditi. Uzajemno. Tako je, tako da da, mislim da je to uvek lepo i ono, ukoliko nekome pomogneš u svakom trenutku, života može to sutra se vrati na još bolji način. Naravno. Ljudi, da ne dužimo više, počnemo sa uvodom, idemo odmah u Vesnin ormar. Dobro, ja sam neko koji je dugo na estradi, ali nisam rano krenula, to jest nisam odmah na početku krenula sa nekim bahaćenjem i sa nekim nenormalnim prohtevima, željama i ostalo. Ove stvari koje spadaju u high quality, luksuzne brendove i ostalo su hoćemo da kažemo da je to krenulo da se nabavlja što se tiče mene tek posle nekih 10 godina. Biti sam ja na estradi. I da ne pomisle deca da sve može preko noći. Ne može, apsolutno ništa. I da bukvalno da se ponesu tim nekim lažnim sjajem. Znači, ne može sve preko noći i ne možete da odmah dobijete ogromne ali treba nagraditi sebe kada uspeš nešto da postigneš. Ali polako. Polako, naravno. I konsultujte se sa nekim koji je iskusniji, mudri i stariji ko možda vas lepo posavetuje. Sva sreće, pa sam ja, imam Đoleta koji je veoma, veoma normalan na estradi i koji vodi račun o tim nekim stvarima da me posavetuje, da mi kaže, ej, mala, smanji dušu. Da. Nemoj da raskućeš odmah sve. Evo ovako. Ovde su majice i duksevi. Dobro, ali to onda, odavde ćemo vaditi outfit za do prodavnice, jel? Nisam s tim, ali ćeš ovde da vadeš. Otprilike, ovde su kao tamnije stvari. Tamnije, sad ne znam kako ti to... E, sviđa mi
se jako ova majica, čini mi se sam ju i videla kod tebe na TikToku. Pa da. Ja sam neko ko mnogo voli tako te neke Disney stvari. Jeste, ta majica je lepa. Moram ti najaviti da ću da radim promociju, to jest snimat ću se za Disney. Stvarno? Tako, da. Jel to si ne bude? Znači, mnogo sam srećna, to će biti sada kad bude premijera, premijera Cruella, zlice. Wow. Ja će biti zlice. Možemo da izvadimo tu majicu. Hoćeš, odmah stavljamo ovamo. Ta mi se sigurno sviđa, da vidimo šta ovde, pa ti imaš svašta. Mm-hmm. Ormaru, pa ljudi, veselimo. Nemoj sve da vadiš, jesi no. Ne mora sve da vadi. Mislim da i ljudi nekako, jaj, ovu majicu, čekaj, ne mogu jednom rukom. Mogu? Isto ovo znam body. Sa... body, to sam tela da kažem. Ovo je body, a imamo i majicu, koja je veoma slična, nije isti dezen, ali je zapravo isto bež, providno i to. Jo, baš simpatično. Imaš to, a izvojit ću ti posle da vidiš. Ajde, izvojit ćemo tako par stvari, pa ću onda ja da izaberem. Ovo je ono, pošpana mera, a kemba karera. To je bilo s tim, ima suknja dole, ne znam da se sećaš tog momenta, to je... mislim da se sećam, ali suknja, ne znam kako je izgledala. Siva, tenisica koja je stegna u struku, a pola guzice vidi. Pa dobro, bar si bila iskrena. A jesam, ovdje je veš. Dobro. Zing, zing, zing. Ćao, sve složeno po kompleti. Ovo su one male čarapice, tipa... Molim te, moraš da pokažeš kako kriješ parfem da ga ne bi potrošila. Znači, ja sam se toliko smijela kad mi je to rekla. Jer niko neće ovdje da traži. Da. Krenula korona, ja sam bila u fazonu, ovoj parfem je najskuplji i retko gde... I najlepši na svetu. Da, i retko gde može da se nađe. Da. Znači, nema ga u klasičnim prodavnicama. Da. Nema ga na aerodromu, nema ga nigdje, ja sam ga sakrala. Čim je krenula korona, rekao, neću ja putovati. Dugo još, da. Dugo još, ne znam koliko će to da traje. Sakri ga da ga čuvaš i onda sam umeđu vremenu dobila i ovdje dole su mi pidžame. Dobro. I ješape. Ja rekao, ako ti imaš Louis Vuitton pidžame, nisam toliko trula bolesno, bezobrazna i vahata. Pidžamice koje su tako neuredno složene, ali... A dobro, ti voliš te pidžamice sve onako slatke. Ja, znači, ti si prvi outfit zamislila kao kad ideš u prodavnicu. Da, ali neće ići pidžama. Nećemo. Ovo služi da se ujutru u pola sedam, kad niđe nikoga nema, da zogrneš jaknu i da izvedeš kuće. A, to je taj outfit, dobro. E, onda ovdje imamo jeans. Pa tu ima svašta. Da, ovo su ove kao neke posljednje koje su mi... Te su baš top. Ove? Okay. Dobro. Ove neke kao posljednje crne što su kao dugačke traperici. E, sad su mnogo popularne, sve te dugačke... Da, i ja sam to sasvim slučajno kupila, ja mislim, pred 2 mjeseca. Ja tako volim da unapred kupim neke stvari. I onda da sačekam, bila je zima i znala sam da ih tada ne, u tom momentu neću nositi. I evo, kao ovo... E, znaš koje mi se sviđaju? Sviđaju mi se ove što stoje tu. Te. Ove? Kako je? Ne znam kako se ove zove uopšte. Znači ove su neke mi... Više sam uz mom jeans, ali nema veze. Mi imamo mom jeans, neke koje su... Samo sekund, imamo neke posljednje. Znaš koje su posljednje bile da si ih... Nisu ove. Znaš koje su, bre? Čekaj, ide da se samo... Aha, ove su mi posljednje bile. Imaš parfem ovdje isto. Da. Dobro. E, ove su mi posljednje. Ove su neke... Jo, ne znam kako se one zovu. Evo, već sam zaboravila. Nemam pojma. Evo, ove su... Najviše su mi cool ove što si mi izvadila. Prve, ono, te. Tako. Da, da, te, ove što su kao... Otprilike sam negdje pogodila. Mi, devojke, kako znamo da pogodimo jedna druga otprilike? Mm-hmm, to je istina, to je istina. I stil i sve. Ima tu sve i svašta. Ovdje su stvari za TikTok. I za nastup, boga mi ima ovdje stvari. Da, za nastupe i za TikTok. Je li ovo onaj sako ili je majica ovo iz... Ovo je haljina. Okej, ovo je haljina za moj rođendan. To si nosila za rođendan? Da. I za, kao to je spadalo u novogodišnju kolekciju. Jo, jako je lijepo. Ja sam imala na taj fazu nešto iz Stradivariju. Iz Berške, čini mi se da je bilo. Evo, i ovo je majica, koji je isti materijal, samo je majica. A to je majica? Da. Dobro, imaš suknju u stoji ili nemaš, imaš majicu. Mm-hmm. Onda ćemo haljinu tu da ostavimo, a čekaj da vidim ovo zeleno. Aj, previše, kako da ti kažem, da se niko ne naljeti. Kao stavit ću bip, ne. Ali dobro, pazi, ovo jeste ono kao nastup haljina. Ja kapiram da, evo, nasloni ti da tebi to sasvim super stoji, ušte ti nije, znači ušte nije da. Mislim, meni je... Ja volim škokice, meni, ja morate da shvatite da ja u mojoj profesiji, kada ja odem u klub koji je prepun i zatamljen, ja moram da sijem. Naravno. Ja moram da štručim, znači... Ostavit ćemo obe, pa ćemo da vidimo koje je gore. Evo ti ga, ovo ti je kao, kako se zove, majica. A, imam isti ovaj body naranđa. Da. Dobro.
tako. Dobro, to. I imaš neke, sad mi treba, suknja mi treba na to. Čekaj da prođe, mogu ja da prođe to, ti se zarobiraj sa mnom. Ajde. Dobro, suknja. Ja, ništa od suknje. Što se desilo? Pa ne znam, brate, ne stavila nešto blizu. Inače, ovo treba bude čista bela suknja, ali ako neko zna, neka nam... Znači, upitamo mamu tvoju, kao da se skine da ovo. I meni se to dešavalo sa par stvari, ali iskreno nisam uspela ničin da skine, zato što pređe na kožu neki drugi materijal, ako si držala, nije... držala si pored crvene te kože. Pa da, ali pazi, ti kažem, ovo nije koža, pa ne, ovo je nije skajna topel. Šta je tebi trebalo? Suknja, kožna? Da ide na ovu majicu mi treba. Imamo i još šljokice, zaista. Još šljokice. Znaš po čemu sam ja poznata najviše? Čekaj da nađem ovu trenerkicu, moju Disney. Čekaj, kako to da promašiš? Pa ovo se idem po gornji deo, on je inače na pranju bio i to. Ovo da promaš, ovo moraš, ovo je do škole, do kuće, od kuće do škole, od škole. Lalo, e, možemo da uđemo, Mišu? Možete! Ta-da! Kako se sviđa moj outfit? Možete ti, moja mama. Ja sam tvoja mama, ja te danas vodim u školu, vraćam ti iz škole, spremam ti da jedeš. Već ja bio u školi. Već ti bila u školi, pa sutra te vodim. E, moraš Lea da ostaješ da pomoliš ako domađe. To ne, to ne. Samo to ne. Samo ne bi radila domaće, samo bi igrala igrice, gledala crtane filmove, igrala bi se sa barbikama cijelo popodne. Vidit ćeš ti kad dobiješ tvoju decu, kako ćeš... Bi smo švakale po cijelo dan, bombone, sve. Šta ne moliš da jedeš? Šta ne? Šta ne bi jela, to nikad ne bi jela, to ne. Što voliš mogu djeti? Lea! Ajde ti vidim kako si. Tu ćeš jedeš svaki. Ajde uđi kod nje da ti vidim kako izgledaš na čepenice. Imate jednu presaka! Tu sam da šupu. I ovako bih ja, da sam Vesna, vodila Lališku u školu i vraćala bih iz škole tako svaki dan. Pa mama nosi tu treningu kad idem u školu, pa da, pa da, to je to. Da, ali dakle ovo mi je outfit isto iza do prodavnice i tako, ono za svaki dan, ali iskreno ja mislim da mi lepo stojiš. Prelepo ti stoji. Stvarno. Hoće, ali imaš opciju neke ocjene da delimo ili ne? Ajde. Meni je čista desetka, znači dominiraš. Pa tebi od 1 do 10, kako bi mi ocjenila outfit? Milion! Ovo imate istu šminku. Imamo istu šminku, pa sličnu, da ga. Ne mogu ni da vas prepoznam, čak ni po kosi. Čak ni po kosi, samo je malo duže i malo tamnije. Malčice, ono kao tri put više. I minđuše. I minđuše. Ajmo sada dalje. Jel mogu ja da obučem nešto od tvojih stvari, jeli Lalo? A što crnu majicu, pa neću ja crnu, ja hoću nešto roze da nosim iz tvojeg armara. Dobro, nađi ću nešto što je lepo i roze. Ali mogu ja da stanem u tvoje stvari, ali misliš da će da im budu male? Jeli? Neće da im budu male, sve će tvoje da meni da bude tamo. Džempe. Wow, što je lepo, mini. Pogledaj iza, vidim se guza. Imaš mnogo lepe barbike. Jel mi dala da si igram ja s ovim barbikama posle? Dala bi mi. Ajde, prvo ti mi reci kako ti se sviđa moj TikTok outfit. Moraš nešto da mi oplešeš, ne možeš? Ovo sad, kao da sam sama u sobi, okej, pa da ti pošaljem snimak da oceniš, ali ovako kao pred tobom, ajde reći kako ti se sviđa. Iskreno da budem, znači, dopada mi se zato što, ne znam, meni se sve moje na drugima dopada, mnogo bolje izgleda i to je taj zapravo imidž kose. Inače vi ne vidite Vesni za kamere, pošto on treba da snima neki TikTok da sam vukla kao ja, tako da identično izgledamo. I evo ovako, izgleda, koji bi ocjena dala? Ocjena je 10, kada ti kažem nešto, tvoj personality, tvoja, bukvalno tvoja ta ličnost, ta ženstvenost, ta tvoja inteligencija, to je ono, tvoja aura, izlazi bukvalno iz cijele priče, to se vidi i onda prosto, ovo je sve nevažno, ti si prelepa, ti si najbolja. Ljudi, Vesna me danas zahvalila za 4 života. Ja volim u komplimenta, nisam dobro. Boostujem te, ono, žena ženi, žena devojci. Ali ja to sve isto mislim da tebe, ne bi te zvala da smijem. To je uzem, hvala, to je uzem. Ajde da pitamo Lališka. Ajde, Lališka šta kaže na celu ovu priču. Laura, kako ti se sviđa ovaj outfit? Ja sam došla da snimam TikTok. Sviđa? Sviđa? A fidura ti je lepa kad je tako malo... Kad je malo okre, kad se raščupam ti je lepo, lepša. I meni je lepša kad se raščupam. Pa nemoj baš sad ti da se raščupam. Zašto si ovo otvorila, izvini, tvoje stvari da pokažeš? Htjela da mi pokaže da njene stvari i dala mi je dok s njen da obučem. Sigurno mi je taman, mislim. Pa koliko si mršava jeste! Ali ja ću fun fact
razlike, ja isto imam braću i sestru od tetke i oni kad su imali 10 godina sam se njihovo mogla da obučem, sad stvarno. Da ti kažem nešto, ti si bukvalno baš onako, i dosta si lepo smršala, baš sam srećena, drago, hvala mi, vodiš računa mnogo, o tim stvarima. Da, vodim računa, jesam smršala, zvala sam se, malo sam to Egipta ugojila. Nema veze, the struggle is real, znači ono, bukvalno vodiš računa o načinu života i to je... Znam mnogo... da ću da te pitam, koju bi mi ocenu dala? Smanji, moraš da oceniš, Lalo, moraš da daš ocenu, ajde, od 1 do 10. Od 1 do 10. Iskreno. Ti si meni dala kameru da ja snimam. Ti sigurno da ja lepo ovo snimam? Pa vidiš, imaš ekran. Ko je najveći broj? 10. 10 ka je najveći broj. Znači 10. Ne, veći od 10. 11. Ne. 100. 10 je najveći broj. Nemoj mala da nas zezaš, što ti malo što zeza. Ajde reci od 1 do 10 koja ti je ocena. Ili ovako kaži like, dislike. Ajde, to ti nove generacije. Like. To baci 5. A koji ti je bolji, ovaj ili outfit malopre? Malopravna mini tenerkica ili ovo, koji ti je bolji outfit? Koja ti se... Pa ne mogu da odlučim, ove su taman. Ajde, prvo ti mi reci kako ti se dopada. Znači, ti ne sataš. Mislim da su... Ovo je najljepši moment. Ja neče prezirem stopala, prezirem najviše na svetu. Isto. Znači, kad neko krene da me pita za stopala, ja sam vozom... Jesimo, jesimo. Kao prvo silueta telo, znači sve lepo kako treba, da slobodno hode. Kao, znači, ne verujem. Da, i meni se isto sviđa, baš sam malo pre prokomentarisala, ali obično nekada znaju dure da ti haljine sa šokicama na nekako čudo nešto stoje, a ovo mi se... Leđa, okreni leđa. Hello! Da. Znači ti ne shvataš, znači otvaraju se klubovi, vidim te već u ovom outfitu. Vidiš me, ja dolazim na tvoj nastup u ovoj haljinika. E, prizivaj mi nastupe, molim te, znači... I, ali znaš da inače, s time zezaju, ja kad god tako nešto lupim, ispomenem, ja to stvarno prizovem, ljudi me bukvalno zovu 7 dana kasnije, alo, prizvala si mi ili neku osobu u život ili neki događaj, nešto. Bravo. Ali ovo je dobro što sam rekla, nekad ja lupim neku glupost na prizove. Ja nisam neki put, ja sam otišla stavim nokte pre 2 meseca i bila sam u fazonu, a zašto ti stavljaš nokte kad si godinu dana bez nokte? Sam rekla, ja prizivam da treba da radim i da nastupam treba, i prizvala sam online koncert. Eto, bit će, znači, biće, uskoro nastup. Ajmo, idemo šta, Lalo, ne, Lalo, dođi. Gdje? Ovamo, u sobu. Ja sam se dogovorila da nastupam sa tvojom mamom i da nosim ovu haljinu. Jel možeš da prođi? Kad ti se sviđa. Kad ti se sviđa? Vidim. Ja gledam! Ma ne bre tu ovde, ne na tele. Ove kamere. Ova kamera, alo, Lalo. A čekaj, ja ocenu da mi daš neku... A to je ta ocena. To je ta ocena. To je like, to je taj like. Pazi, čim ti... Koji ti je najbolji? Šta ti se najviše sviđa od toga što sam oblačila danas? Ova haljina ili mini trenerka ili ono malo pre farmerke i ona majica? To. To ti se najviše sviđa. Znači u ovome da šetam svaki dan. Ali mogu da dođem po ovome po tebe u školu? Aha. Ne znam baš. Znači, pa ti se obradovala ja da dođem u ovome i rekao, jao, kako si lepa. Kako ti je lepa ta šminka i ta haljina. Tako da ljudi, to je bio posljednji outfit i meni se ovaj možda najviše sviđa. Mm-hmm. Tako da, to je bilo to, uskoro ćemo da završimo video. Kada sam ja u životu završila video na vreme i kada je trebalo, šalu na stranu, ovog puta sam sama odlučila da završim video sama, da bih vam rekla neke stvari. Prvo, toliko mi je drago što sam snimala video sa Vesnom, jer je toliko pozitivna, toliko puna energije, tako da stvarno i čestitam za tom, jer verujem da nije lako i raditi, i održavati kuću, i vaspitavati dvoje dece, i sve to što ona radi. I jako mi je drago da smo radile ovo zajedno i da vam kažem da sam se stvarno nezaboravno provela. Tako da vi obavezno sada pišite u komentaru ispod ovog videa sa kim bi se sljedeće volili da ja snimam video, a ja vas ljubim puno i također pišite ideje ukoliko mislite da bi bilo cool da snimam opet nešto sa Vesnom. Ljubim vas puno, čas!